Sada ću vam ispričati jednu jako važnu životnu lekciju. Kada neko kaže da vas voli, a ne pokaže to, to je ništa. Ljubav nije da ne spavate zbog nekoga, da vas boli duša i da svaki uzdah nagriza vaše srce. Ljubav nije oprosti, izvini. Jer kada ste nekome bitni, on vas neće povrijediti ni prvi put. Ljubav nije kada se osjećate tužno, depresivno, kada ne možete ni jesti ni piti, jer vam tamo neko nije uzvratio vrijeme koje ste mu dali. Ljubav nije čekanje. Oni što ne čekaju vas, nije ni želja koja se nikada neće ispuniti. Ljubav nije ni razgovor. Ona je bezvezni. Kada vam je jako dosadno ili nemate šta drugo raditi. Vidiš, prijatelju, ljubav je kada imaš osobu na koju možeš računati i 24 sata dnevno. To je sve. To je ljubav.